Tako je. Ovo je kritična tačka koja se rešava u ovom trenutku. Most je projektovan iz početka, čitavo je gradilište kako vidite. Sada će vlasnici poljoprivrednih parcela na ovom potezu moći i poljoprivrednim mašinama i automobilima da pređu bezbedno preko ove reke. Privremeno rešenje je bilo da su postavljene cevi na reku Bezdan, inače meštani je zovu Matica. To rešenje nije moglo da funkcioniše do kraja. Ovaj most će se sada izgraditi, tako da će čitav ovaj potez i svi problemi na ovom potezu biti rešeni time. Ovde se rešava ne samo dakle da meštani mogu da bezbedno prelaze do svojih parcela, već i da se izbjegnu i poplave, s obzirom da je protok vode daleko veći. Tako je. Kao što sam rekla, ove cevi i prelazak preko njih je bilo privremeno rešenje. Sada kad se bude izgradio most, neće biti opasnosti od plavljenja ovih poljoprivrednih površina.